Dobro jutro. Subota je. Koji je danas? 29. Negde oko 11 časova. Ne bih rekao dobro jutro. Iza mene je prostor, gde je nekada bio vaš. Kubik Trans je počeo radove. Radi se novi saobraćeni poligon. Vrednost radova je 53 miliona, a radove izvodi Kubik Trans. Znamo organizovano. Dakle, iskop. Odmah se zemlja odvozi i valja taj deo koji iskop. Dobro jutro! Dobro jutro! Srećan rad! Hvala.